Pre svega, meni je ovo predstavljanje programa sekundarna stvar. Primarna stvar, ja sam došao ovde pre svega kao prijatelj i kao čovek, pošto sam dosta puta dolazio ovde, da vas zamolim. Da vas zamolim da još večeras, po završetku ovog sastanka, razgovarate sa vašim prijateljima, sa vašim kolegama na poslu, sa vašim rođacima, da se priključe Demokratskoj stranci. Jer ako mi ne zaustavimo ovo zlo, pitam ja vas ko će. Niko nije imao hrabrosti da to kaže 90. Niko nije imao hrabrosti da kaže stop 2000. godine i verujte mi da niko do nas nema hrabrosti da kaže stop Aleksandru Vučiću i ovoj tiraniji, sem Demokratske stranke. Možemo da razgovaramo i o Demokratskoj stranci i o Srpskoj naprednoj stranci. Kažu da je politička situacija u Srbiji katastrofa, kažu da nikada nije bilo teže. Ja mogu da kažem da nikada nije bilo lakše. S jedne strane imate Srpsku naprednu stranku Vučića, Babića, Marijana Rističevića, Staniju, Soraju i Pink, a s druge strane imate samo Demokratsku stranku. S jedne strane imate sve partije koje su kao opozicione, a koje se bore za mrvice sa stola Aleksandra Vučića i koji u svakom drugom intervju hvala Aleksandra Vučića. Pa nije on kriv, kriv je Marijan Rističević. On je super, ali ga Babić koči. Ne, za sve je odgovoran Aleksandar Vučić. Kada Gašić ubije sedmoro ljudi, kriv je Vučić. Kada Nebojša Stefanović hapsi političke protivnike, kriv je Vučić. Kada nas Jorgovanka Tabaković zaduži 370 miliona evra, a ušteda od smanjenja plate i penzija je 370 miliona evra, kriv je Vučić. Kada rade korupcionaški ugovor Beograda na vodi, kriv je Vučić. Kada tuku Milana Gavrilovića u Mionici, našeg saborca i našeg kandidata za predsednik opštine, koji je osvojio 18%, kriv je Aleksandar Vučić. Kada Babić kaže vazduplohom, kriv je Vučić. Postoji samo jedan čovek koji je odgovoran i koji pušta kišu i pušta sneg u ovoj zemlji, a to je Aleksandar Vučić. Ljudi, mi moramo da se borimo protiv zla koje se zove Srpska napredna stranka. Ako se ne budemo mi borili, nema ko. Hteli su i nama da ubace trojanskog konja u redove, nisu uspeli. DSS su pocepali, Dveri su se pocepale, Šešelj je verovatno na njihovom platnom spisku, vidimo da ne pominje Aleksandra Vučića, SPS je sa njim u vlasti, jedino Demokratska stranka stoji sama na raspolaganju građanima Srbije. Zoran Đinđić je 99. Vi se, stari, to vrlo dobro sećate, pred kraj godine je imao to istraživanje, imao, pazite, 1,5% podrške. 1,5% podrške. I nije ga interesovalo šta ko misli, jer je znao da radi pravu stvar. A vi znate, ja znam i svi mi znamo da mi radimo pravu stvar. Možemo mi da pričamo o čemu god hoćemo. Danas se 50.000 dece koje su obuhvaćeni osnovnim i srednjim obrazovanjem gladno. Gladno. Demokratska stranka u svom programu jasno i glasno napisala da će za svako dete, čiji roditelji ne rade, koji nema da kupi užinu ili da mu roditelji obezbedi užinu, da će Demokratska stranka obezbediti jedan obrok za svu decu koji pohađaju osnovne i srednje škole. Oni su smanjili penzije od 2008. do 2012. Mi smo povećali penzije. Možemo da se vratimo na to ko je šta radio i od 99. 2000. do 2012. Demokratska stranka je bila na vlasti 7 godina. 2 godine za vreme Zorana Đinđića, dok ga nisu nažalost ubili, i od 2008. do 2012. Mi smo preuzeli zemlju 2000. godine bombardovan, devastiran. Ubijeni su ljudi u Srbiji. Ubijen je Slavko Ćuruvija. Bombardovan nas je ceo svet. Pa to je vlada Aleksandra Vučića i Tomislava Nikolića. Samo malo drugačije popakovan. Prosečna plata je tada bila 20 maraka. 20 maraka je tada bila prosečna plata. Mi smo njim ostavili zemlju 2012. sa prosečnom platom 385 evra. 385 evra. Oni su već sada prosečnu platu sveli na 350 evra. Šta mislite, kako se osjeća prosvetni radnik koji mora za 38.000 dinara svakog dana da dođe kod dece u drugoj garderobi? U drugoj garderobi. Jer znate kakva su deca? Mnogo su naprednija nego što smo to bili mi. Pre, naravno da će reći profesoru, pa profesore, vi već 5 dana nosite istu jaknu. 4.500 mladih i obrazovnih, zdravstvenih radnika i ove godine napustilo Srbiju. A ko će nas da leči? Jer to politika Aleksandra Vučića. Sve
privrednike su proglasili tajkunima. Demokratska stranka će u svom programu, to stoji u našem programu, osnovati finansijsku instituciju za obnovu i razvoj malih i srednjih preduzeća i za preduzeće u IT sektoru. Ja sam iz Smederevske Palanke, opštine koja ima 60.000 ljudi. Tu je radila samo Goša. Goša je bio gigant, svi ste čuli vjerojatno za Gošu. Ja sam bio tamo. Koji je imao 20.000 radnika. Ugasila se Goša, kraj. Kada vi imate 10 malih i srednjih preduzeća, mnogo je manja vjerojatnoća da se sva preduzeća u istom danu ugasi. Demokratska stranka će svim ljudima koji osnuju malo i srednje preduzeće i zaposle ljude, da plaći u trajanju od 1 do 4 godine porezi i doprinose na plate tim ljudima. Pa ćemo tim ljudima dati subvencije.